Druga Petrova, prva glava. Poziv na svetost. Simeon Petar, služitelj i apostol Isusa Hrista, onima koji su pravednošću našega Boga i Spasitelja Isusa Hrista primili istu skupocenu veru kao i mi, blagodat vam i mir u izobilju u poznanju Boga Isusa Gospoda našega. Kako nam je njegova božanska sila darovala sve što služi životu i pobožnosti, poznanjem onoga koji nas je pozvao svojom sopstvenom slavom i krepošću, čime su nam darovana skupocena i najveća obećanja, da pomoću njih postanete učesnici u Božjoj prirodi, pošto izbegnete pokvarenost koja požudom vlada u svetu, to baš zato unesite sav trud i pokažite vrlinu u svojoj veri, a u vrlini znanje, a u znanju uzdržljivost, a u uzdržljivosti strpljivost, a u strpljivosti pobožnost, a u pobožnosti bratoljublje, a u bratoljublju ljubav. Jer kad sve to imate, i to se umnožava, ne čini vas lenima i besplodnima za poznanje Gospoda našega Isusa Hrista. Ko naime nema toga, slep je i kratkovid, jer je zaboravio očišćenje svojih starih grehova. Stoga, braćo, postarajte se još više da učvrstite svoj poziv i izbor. Ako naime to činite, nećete se nikad spotaći. Jer će vam se tako obilno pružiti ulazak u večno carstvo Gospoda našega i Spasitelja Isusa Hrista. Hristos će sigurno doći u slavi. Zato ću gledati da vas uvek na sve to podsjećam, iako vi to znate i utvrđeni ste u ovoj istini. Ali smatram da je pravo, dok sam u svoj senci svoga tela, da vas budim svojim opominjanjem, znajući da će ubrzo doći do skidanja ove moje senice, kao što mi je to obznanio Gospod naš Isus Hristos. A nastojaću da se vi i posle moje smrti svagda sećate ovoga. Nismo vam, naime, mudro smišljenim pričama obznanili silu i dolazak Gospoda našega Isusa Hrista, nego na osnovu toga što smo mi postali očevici njegova veličanstva. Jer on je od Boga Oca primio čast i slavu, kada mu je od veličanstvene slave došao ovakav glas: Ovo je moj ljubljeni sin, koji je po mojoj volji. I mi čusmo ovaj glas gde siđe sa neba, kad smo bili s njim na Svetoj gori. I tako imamo čvršću proročku reč, a vi dobro činite što pazite na nju, kao ono svetilo koje svetli na mračnom mestu, dok ne svane dan i zvezda danica se ne pojavi u srcima našim. Ovo najprije znajte, da se ni jedno proročanstvo pisma ne može tumačiti kako ko hoće. Jer nikad proročanstvo ne bi čovečijom voljom, nego su Duhom Svetim nošeni sveti ljudi govorili od Boga.